Sljedeće pitanje. Zastava koje nezavisne države... Zastava. Pa kad sam položio, imao sam zabranu i ja sam dalje vozio. Oni me pominjali, ja sam rekao, vi radite vaš posao, ja ću moj i eto, to je to. I oni po jedni otišli i uzeli mi dozvolu. Sad sam se smirio, okrenuo sam drugi list i neću više to da radim, hoću da povratim dozvolu i to je to. Šta sada voziš? Sad biciklu vozim. Mada ja pratim Tebra, ali nisam non stop u telefonu da bi ja... Pratiš Tebra, to si rekao. Ne. Tebra. Nisam rekao Tebra. Učinilo bi se. Mada ja pratim Tebra, ali nisam non stop u telefonu da bi ja... Pratiš Tebra, to si rekao. Ne. Tebra. Nisam rekao Tebra. Učinilo bi se. O, ljubim ruke, kako smo. Šta ima? Evo, došla malo. Otkuda ovdje? Siraš, pjeva. Ko je pišao pored Šolje? Ko je pišao pored Šolje? Načelnika. Jednostavno, kad se kaže jedna lična karta, dvije se zajedno, jedna govori da načelnik mora odgovarati za svoja pitanja. Jedna velika dominacija govori da škola ima svoje obrazovanje, da voli svak svoje veliko božanstveno stvorenje. Tako da Allah rekao da se borimo za Allah, Allah zna sve. Muhammed govori, svi govore da se borimo za gradonačelnika. Jer on je nama rekao sve da se bori, da govori, sve da znamo zato se borimo za njegovo djelo, da se bori za nas sam, protiv svih ostali, da se borimo zajedno. Tako dominacija govori da se borimo zajedno, svima govorimo o tome da svaki ima svoje veličanstvo i bori se za ono što mora da stvori načelnik, svima gradonačelnik govori, svi znaju zato da se borimo protiv svi ljudi koji se bore za ono što mora da shvatite, mi se borimo za ono što moramo da imamo i da ga slušamo, gradonačelnika. Rada Komosac jedinstvo, dobro večer. Predsjedniče, vi ste pominjali omču oko vrata, pa bih ja i jedno pitanje... Nisam ja pominjao, oni svaki dan. Čitam to svaki dan. Obesio bih se ovaj najveći lustar ovde. Srećom pa smo mi imali hrabrosti da uradimo gasovod. Srećom. Da nismo uradili sa ruskom stranom gasovod, šta bismo mi danas radili? Mogu bi uzmem konopče, se obesim ovde ispred vas i ništa više. Nažalost, ja sam ti invalid rada, moj ona. Ko bi rekao? Ja sam ti nesposoban za rad. Ovako kako me gledaš. Vidim da izgledate odlično. Mogu da jedem koliko hoću, da pijem, koliko mi je volja. One stvari od jutra do sutra. To... Samo ne možete da radite. Nažalost. Si dobio poruku, jel trebate drva, znaš? Ja odgovorim, ne trebam. Dođem danas ujutro iza kuće, drva nema, čoveče. Tako da, znaš da ne bi... Pa ne, ljudi to pogrešno tumače, znaš. Pesmu Belo su protumačili kao da je ima veze sa drogom, znaš, sa narkomanijom, sa kokainom. I onda, uglavnom, naš, cela Srbija švrče kokain, samo Jaca Luka Starkoman. Da je dobro da se pozovemo na struku, da se pozovemo na najbolje lekare u našoj zemlji. Nego da verujem da narod koji je preživao sankcije, bombardovanje, svakojako maltretiranje će se uplašiti najsmešnijeg virusa u istoriji čovečanstva koji na Facebooku postoji. Govore najsmešniji virus. Nemojte da lažete, niko nije rekao da je najsmešniji virus. Niko. Wait a minute. Najsmešnijeg virusa u istoriji čovečanstva. Nemojte vam govorim koliko nam je sapuna pokradeno, toalet papira po različitim javnim ustanovama. Okay. Smrtnost je mala, ali za ono ko umre, za njega je smrtnost 100%. Nam je rekao sve da se bori, da govori, sve da znamo zato se borimo za njegovo djelo, da se bori za nas sam, protiv svih ostali, da se borimo zajedno. Tako dominacija govori da se borimo zajedno, svima govorimo o tome da svaki ima svoje veličanstvo i bori se za ono što mora da stvori načelnik, svima gradonačelnik govori, svi znaju zato da se borimo protiv svih ljudi koji se bore. Nije izdržalo velike padavine, objašnjava pomoćnik direktora Zelenila Marko Popadić. Kiša natoplja stabla, lisnata masa postaje sve teža i teža i onda drveta stradaju jer su natopljena velikom količinom voda. Poseban problem nam zadaju drva koja rastu ukoso, to jest ne rastu pravo, onda oni pod silom
i kišom i vetar koji je blago duvao još više pospešuju da padaju. Ma nisu, svašta možemo ti sačuvati. Mislim, nema logike da bude smak svijeta. Shvataš? Trebalo bi meteor da neki udari u zemlju. Ili primjer dajem